Dobroveče. Ovo sve žene s kojima ja radim. Silvana, Dajana, Jelena, Daca. Sad ne vidim dalje jer mi piše 6-7 join i tako dalje. Eni. I ja, gde ste? Kako ste, šta radite? Gde si, Daco? Znači, čujemo se. Nema šta popravio Toma sve. Telefon. Znači, sve je pod kontrolom. Razmišljala sam, malo se našalim s vama, kad krene live, da vas pitam, gde ste ovisnici? Ali neću, nije fair. Ali isto bi to, mislim, i sebe pitala da sam na vašem mestu. Slađo, da je pozdravim. Evo mi je majka. Nešto se pauzira video, ne znam zašto. Ne znam da li je majka čula, pozdravila sam je. Tu je. Hvala puno. Poslaćemo sa tim da mi koristimo vreme da popričamo. S obzirom da je onaj kritičan period, u stvari svaki period je kritičan, da se ne lažemo, ali je ovo sad žešće kritično vreme, ja ću se potruditi, pa pred katolički Božić da imamo jedan live, čisto malo da ne biste posle udarale glavom o zid. Samo iz tog razloga, a do tada, ja sam stavila teme koje bih ja volila da prođem s vama večeras, ja sam stvarno stavila onako vrlo, vrlo ozbiljne teme, nema šanse da stignemo, ne mislim ništa o svim tim stvarima, evo sad sam videla pitanje, što misliš o uzimanju blokatora apetita, ne razmišljam o tome i po meni je to ono strašno, iz kog razloga, tačnije, ja sebi to nisam mogla da dozvolim da moje usta budu jače od mene, da moram da uzimam suplementaciju u tom smislu tih blokatora, iskreno ne znam ni o čemu se radi i uopšte ne podržavam to. Uopšte ne podržavam to, ne podržavam operacije, ne osuđujem daleko od toga. Ako neko smatra da je u tome ključ, tačnije rešenje problema, samo izvolite. Radim i sa ženama koje su sve te operacije radile i koje su se opet i ugojile i vratile kilograme, i klackaju i tako dalje i tako bliže. Prva i osnovna stvar, vidim da odustajete žešće, sve manje i manje se žena javlja, znači ne mislim samo na žene koje rade sa mnom, one su tu negde, dobro su, pa i kad nisu dobro tu sam da ih trgnem, ali generalno to je taj period godine kad se završio godišnji odmor i kad idemo, skačemo na slatkiše. E sad, ono o čemu bih ja htjela s vama da popričam je malo ozbiljnije. Tačnije, emotivno prijedanje uopšte nije zajebancija i to nije problem koji se rešava za mesec, dva, tri, četiri. Na tome se malo ozbiljnije radi, duže se radi, nema tog čarobnog štapića i tako dalje. Nisam psiholog, nisam neuropsihijatar, nisam psihijatar, bavim se coachingom, ali ono nešto o čemu ja rado govorim, to je lično iskustvo. Prva i osnovna stvar, pa i žene koje rade sa mnom, tako isto i ja, i ja sam mislila da imam super sjajno i srećno detinjstvo, što se ispostavilo da nije tako, iz kog razloga? To neprihvatanje sebe nije došlo nijotkuda i jednostavno, vrlo je prosta situacija i nije to toliko teško. Nije to toliko teško ni same sebi da pomognete, ali kad vidite da ne možete same sebi da pomognete, nije sramota ni da potražite pomoć. Moment kad sam ja krenula da radim na sebi je trenutak kada sam se smučila sama sebi. Zapravo, doslovce, smučila sam se sama sebi. Mnogi stvari mi nisu bili jasne, odakle, od koga, od čega, zašto sam ja ovakva, zašto sam ja onakva, zašto sam za druge tu, zašto sam za sebe na zadnjem mestu i tako dalje. I vrlo je logično. Kada imate roditelje koji su emocionalno nezreli, koji imaju i svoje traume kojih nisu svesni, a po mom mišljenju 99,9% nas je takvih, samo imamo odlične strategije i mehanizme to da prikrijemo. I što je okej. Svako preživljava kako zna i kako ume. Evo nam je i oca, ćao i oca. Da se vratim ja na temu. Znači, ono što je jako, jako važno kada pričamo i o tim transgeneracijskim traumama, generalno odnosima u kući, u porodici, mame, tate, braće, sestre i tako dalje. Imamo to jedno dete koje je nesnađeno u celom ovom svetu i kome je potrebna validacija i potvrda roditelja da je dovoljno dobro.
Većina žena koje su emotivni predači misle da nisu dovoljno dobre, ni sebi, ni drugima. Otud ulazimo u onu ulogu da se vrlo, vrlo lepo diskonektujemo od sebe, od svojih potreba koje nisu ispunjene, tačnije, niko nas nije čuo od tih istih roditelja. Znači, Sneška, no hard feelings, nemoj da se ljutiš, ja te upozorim da ne gledaš live, ali vidim da si iz dana u dan i ti sve svesnija toga šta se tebi desilo. Tako da, šta ja ti kažem, suočavamo se zajedno. Ajde, tu sam ti, sve je u redu. Znači, prva i osnovna stvar je bila poruka moje majici, zato što ona je isto jedno vrlo, vrlo emotivno stvorenje, koje vrlo moje priče i moje utiske i doživlje emotivno prihvata. Ja sam jako, jako dugo se trudila da ona oseti tu krivicu koju sam ja osetila s njene strane. Međutim, kako sam ja vremenom odrastala, ali ne u ranom detinjstvu, nego kasnije, vrlo sam je prihvatila tako kako jest, kakva ona jeste i nema nikakve krivice. Ona je žena uradila najbolje što je mogla, isto kao i vaši roditelji. Ali ono što je jako, jako bitno, s obzirom da mi danas imamo problem, znači, ajde tako da kažemo, u odraslom dobu, znači nismo više klinci od 13-14 godina, te možemo sami sebi da pomognemo. Ali na koji način? Prva i osnovna stvar, moramo objektivno da posmatramo tu našu porodicu, da vidimo šta se desilo, kako se desilo, kako su nas tretirali, kako su se ophodili prema nama i tako dalje. Ja kada pogledam moje porodično stablo, ja vidim da tu niko nije bio ni srećan ni zadovoljan. Šta više. Nešto su se zlopatili, neki su bili odbacivani od strane roditelja, neki su bili favorizovani. Tako da je vrlo logično da i moja majka i moj otac su jednostavno iskopirali te obrasce, a to rade i vaša deca danas. To radi i moje dete, pa je onda malo teže kada peglate iz sebe, a peglate iz sebe i u odnosu na vaše dete. E sad, ali u čemu je što? Kada smo bili mali, nismo mogli da znamo da li smo dovoljno dobri, zato što je naše ogledalo, odnosno validacija je dolazila od roditelja. Ali sada to možemo da uradimo. Onda dolazimo do toga da sa 30, 40, 50 godina, šta rade emotivni prejedači i ljudi koji misle da nisu dovoljno dobri? Udovoljavaju drugim ljudima, to je ono što je prvo i osnovno, ponavljaju iste greške koje su roditelji ponavljali, vrtete konstantno jedne te iste obrasce, jako se teško emotivno vezuju, misle da nikad neće biti prihvaćeni, da ne mogu da budu voljeni, jer zašto kad nisu dovoljno dobri. Imaju neke sjajne role na poslu koje prihvataju vrlo, vrlo odgovorno i čekaju tu validaciju nekog iznad i ostaju jako dugo na poslu i trude se tamo kao onaj mali od palube, ali pohvala nikad ne dođe. Imam te neke teorije, možda su i zavere, ali vrlo mi je ja, čini mi se da mi je jasan taj sistem korporativni u kom pravcu ide i zašto mi imamo danas te to nehumane uslove za rad, ali ok, to je neka druga tema, ne želim da se upuštam u to. Činjenica jeste da u našim životima postoji nešto što se zove deficit pažnje. Nisu nas videli, nisu nas primetili, nisu nas čuli, nisu nas osetili, nego jednostavno život je išao tako kako je išao. Mi sa Balkana smo vrlo, vrlo primitivni, gde i znate i sami da i dalje je sramota otići kod ginekologa, psihijatra, psihologa, zubara, da ne ulazimo u dubiozu problema. Ali, ono što je jako, jako važno, znači sve je važno, da je jako važno zašto se radi o vama. Kada dođete do te tačke pucanja, da se smučite sami sebi, zato što se prejedate, dolazite do ozbiljnog, ozbiljnog bola koji je potisnut u vama. Ozbiljnog bola. I koji ima svoj koren. Nije to za džabe i tako dalje. Dve osobe koje žive u istim životnim situacijama, okolnostima, porodicama, ne doživljavaju apsolutno iste stvari na isti način. Isto tako nisam doživljavala ni ja. Ono što bih vas ja zamolila, ako čujete od vaše dece pitanje, jel ti mene voliš, jel sam dobar, nisam kriva, nisam kriv. Ako čujete da vam dete to vrlo, vrlo često ponavlja, zapitajte se šta se dešava u toj maloj glavici. Ja sam imala sjajna pitanja u svom ranom detinjstvu i toga se vrlo, vrlo, vrlo sećam.
da sam pitala svoje roditelje, iako je sličnost između mene i moje majke neverovatna, da sam, u stvari videla ste i slike, da sam pitala ko ćete mi već jednom saopštiti da sam ja usvojeno dete. Moji roditelji nisu imali razvijenu svest, oni su se borili na druge načine za svoju porodicu i bilo je tih nekih podela muško-ženskih uloga i tako dalje. Moja majka je nasledila favorizaciju od svoje majke. Nju njena majka nije, hajde tako da kažemo, i ona je favorizovala svog muža. I moja majka je favorizovala svoje muško dete. Nemoj da se ljutiš, Sneška, ali to je tako. I mi smo pričale 1000 puta na tu temu i ne krivim te uopšte za sve to. Ali, kako sam ja to doživljavala sve? E, to je ono gde se postavlja pitanje, tačnije, gde nastaje problem. Kada dođete na takve zidove, a to su roditelji koji su kritičari, majke koji su narcisi, loši brakovi, gde je konstantno prisutna agresija, pasivna agresija, tuče, alkoholizam, majke koje su kupoholičarke, očevi koji su radoholičari, isto i mame, ko vraća pažnju na to dete? Gde je to dete? Koga je potvrdio, koga je prihvatio? Ko je rekao, jezda da dobra si, ne moraš samo da ređaš sve ocene dobre, dobra si, volim te, prihvaćena si. Naši roditelji nisu imali razvijenu svest, o tome vi je imate. Da biste pomogli vašem detetu, morate prvo sebi da pomognete. Ja znam da ću ja sad vrlo, vrlo kritički da zvučim i imajte na umu da vam se ne obraćam ponaosob, obraćam se osobi koja je emotivni prejedač, profil osobe, a isto tako sam se obraćala i sebi kada sam radila na sebi na samom početku. Šta se desi? Zašto je nastala bol? Otkud bol? Svaka ovisnost počinje i završava se bolom i patnjom. Zašto? Vrlo, uošte nije to teško da prihvatite, da shvatite, da razumete. Kao deca niste mogle, sada možete. Ali morate sebi da dozvolite da se izložite tom neverovatnom stresu, toj neverovatnoj boli i preživjet ćete. I posle toga je super sjajno. Zato ja volim ta suočavanja koja su koliko god bolna na prvi pogled, nakon toga sledi sloboda. Onda idete dalje. E sad, znači u tom trenutku kada vi dođete i nosite taj bol i non stop ga, mi smo razvili taj mehanizam za preživljavanje, potiskuj, potiskuj, potiskuj. Tamo sam rekao, e, a niko me nije čuo, neku svoju potrebu, šta god dete može da traži, ako ga neko ućutkuje i stalno ga stavlja u drugi plan, naravno da dolazi do toga da ta osoba počinje da se diskonektuje od svojih potreba, od svega onoga što jeste, što želi da kaže, što želi da ispolji, a dolazi do toga da nije emotivno, tačnije da ne ostvaruje bliskost sa roditeljem, što je strašno. Što je zapravo strašno? I mi to danas znamo, naši roditelji nisu znali. I ne možemo da ih krivimo 101%. E sad, kada krenemo da se ponašamo tako kako se ponašamo, onda nam je svako ispred. A to je to, bit ću dobar u školi, ređat ću sve petice, mama će mi reći bravo, super, dobro si dete. Kuvaću mami ručak, spremaću kuću, ne mora niko ni da vas tuče uopšte. Vi znate da postoje ti pogledi koji vam roditelji upute, koji govore više od 1000 reči. Deca osjećaju. To je ono što je jako, jako važno. Osećaju više nego što razumeju. I znate i kada pričate i svojoj deci, da vam treba mnogo više da im objasnite nego kao kada bi pričali sa vašim vršnjakom. Stoga, jako je važno da obratite pažnju na svoje detinjstvo. Tu je nastao kvar. Tu smo neke kockice prekopčali, presložili, složili, postavili onako kako ne trebaju da stoje. Onako kako ne bi trebalo da se ponašamo u skladu s tim. Ovisnosti su teške, neko će reći da je ovisnost o šećeru, da je to ništa, da je to čipkin dim, ja se ne slažem sa tim. To su vrlo, vrlo teške ovisnosti, neću ih porediti sa nekim ozbiljnim, ajde tako da kažem, jer ste me prošli put, ono, ne znam, iskritikovali najstrašnije, nemam ja snage i energije da se raspravljam sa vama. Ali, kada vi osjetite tu bol, neverovatnu prihvaćenost, ali prvo od strane sebe, u tom trenutku, da naravno da nam je lakše da se hendlamo sa hranom, da se zatrpavamo. Iz jednog stanja bola, povređenosti i patnje,
prelazite u drugo stanje. A to je prejeo sam se, okej, idem tamo gde mi je poznato. Krivica, griža savesti, tuga, patnja, bes. Autodestrukcija nije naivna. Znači, to je mržnja, tačnije destrukcija upućena nekom drugom, ali se manifestuje, tačnije vi to priređujete same sebe. Zašto? Niste dovoljno dobre, niko vas nije potvrdio. To možete da uradite danas. Postoje, mislim, naravno i vežbe, i razgovori, i pitanja koje vas navode na to, ali molim vas, razdvojite tu odraslu osobu od tog povređenog deteta. Danas ste odrasle, tačnije, još uvek nismo emocionalno sazreli. To je ono što je jako, jako važno. Zašto? Nije imao ko da nam pruži dobar primer, nije imao ko da nam pruži dobar primer, jer su brakovi išli, tačnije životi ljudi su išli. Završiš srednju školu, završiš fakultet, udaš se, oženiš se, dvoje dece, doživotno ropstvo. To je to. Niko vas ne pita da li vi to želite, da li ste spremni na to i tako dalje. Odlično, sjajno, da kad dođete do 35. kažete šta je ovo od mog života? Zašto sam ja posmatrač svog života i zašto meni sve izmiče? Za sve sam dobar, za sebe nisam. Gojaznost je jako teška za preživljavanje. Emotivno prejedanje je jedan mehanizam koji vi non stop kopirate. Prva i osnovna stvar, ne razumete vaša osjećanja, apsolutno ne znate kako se osjećate, ne znate. Tu se vratimo, tužna, srećna, želim da budem ceo život srećna i zadovoljna, pa ću biti zato što sam se dobro udala, pa ću biti zato što sam izrodila troje, četvoro, šestoro dece, pa ću biti jer sam završila šest fakulteta. A šta je sa vašim potrebama? Šta je sa vama kao osobom? Šta se dešava tu unutra? Tačnije, ja bih voljela da se zapitate u čemu vi zapravo živite. Ja znam da sam živela u jednom ozbiljnom sistemu konfuzije, zablude, dokazivanja drugim ljudima. Jedan onako, pa ajde da kažemo crno-beli plastelin koji je kako je god ko hteo mogao da oblikuje. Zašto? Ja samo že sam želela da budem prihvaćena. Tačnije, ja sam samo želela da budem voljena. Ono dete iz mene povređeno je htelo da bude voljeno. I kada tom detetu izmaknete to nešto, to je strašno. To je bes, to je tuga, to je agresija. Šta da radim s tim osjećanjima? Najlakše je svakoj ženi, običnoj ženi, tu sam i ja, znači svi smo mi obični smrtnici, da se ne lažemo, niko ovde nije ništa poseban. Najlakše, mi smo u kontaktu s hranom. Imamo razvijenu svest o alkoholu, o narkoticima, o čemu god. Kupoholičarke su i dalje ono ozbiljna, posebna kategorija. Radoholičari isto. He, pa daj to što mi je tu na dohvat ruke, ja ću da uzmem da se radim sa tim. Šta radite? Smirujete se. Tačnije, ne dozvoljavate sebi da vas preplave osjećanja koja su normalna, jer vas automatski vraćaju na one boli. Neizdrž koji osjećate, ja sam to imala, da se ne lažemo, kako nisam, normalno da jesam. Neizdrž koji sam imala, a koga šiša, prekršiću dijetu, ma boli me ovo, idem da se uništim, idem da se raznesem. Odakle, od čega? Pa to je to povređeno dete koje niko nije voleo. Tačnije, tako sam ja doživela. Niko nije prihvatio to dete na način na koji je bio adekvatan za to dete. Mi ovde ne pričamo o tome da nas roditelji nisu voleli. Ne. Pričamo o tome da su nas roditelji voleli, ali na koji način? Malo je izostala odgovornost prema toj deci, po mom ličnom mišljenju, nemojte da se ljutite, ali sve mi to možemo da peglamo sada. To je ono što je jako, jako važno. Nikada nije kasno za promene. Suočavajte se. Suočavanja su jako teška i jako bolna. Zato što vi sada, na primjer, evo ja ću sledeće godine 40 godina. Evo imala sam skoro jedno ozbiljno suočavanje. Sa 39 godina ja saznajem gde sam ja u problemu. Konkretno, ja ne volim da šaram po mom privatnom životu nešto puno. Zašto biram emotivno nedostupne partnere?
Ja sa 39 godina saznam, ali godinu i po dana radim na tome. I čačkam, i pipkam, i gledam, i posmatram, i samo se posmatram, i sebe, i druge, i kako reagujem, i šta se dešava. I svoje ponašanje posmatram, to je ono što je najvažnije. A vi ne želite da posmatrate sebe. Zašto? Izostala je odgovornost. Mi decu učimo da se ponašaju odgovorno prema sebi, ali ne pružamo primer. E sad, pričamo iz ličnog iskustva. Kako ja mogu svoje dete da naučim da bude odgovorno prema sebi? Ja imam 156 kila. Na koji način ja svom detetu mogu da stavim do znanja, e, vidi, odgovornost je da, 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 da. I bez problema to moje dete može da me pita, izvini, na osnovu čega? Na osnovu čega ti mene učiš? Oni kopiraju i oponašaju nas. Pucam internet jer verovatno gospođica koristi. Samo trenutak da joj pošaljem poruku. Tako je to kad idete uživo. Sorry. Gde stavu? Znači, moramo da im pružimo primer. Odgovornost je neverovatna i na nama je. Ukoliko ne želite da vaše dete završi u istom problemu kao što ste i vi, služite se izgovorima neverovatno. Mislim, to je neverovatno. Ponašanje, s obzirom da ja radim i individualno, radim i u grupama. Radim i sa grupama. Neverovatno. Neverovatno. Ne kritikujem. Daleko od toga primećujem. Koliko tamo razmažene dece ima, to je strašno. To je strašno. Ja nemam ovo, ja ovo, ja ono, drrr. Ne kažem, ja sam bila ista takva. Ista takva. Ali ono što ja uvek vratim žene, posmatrajte sebe. Sebe, vidite, uočite grešku u svom ponašanju. Zašto su vaše emotivne potrebe takve kakve jesu? Zašto želite pažnju u neverovatnoj meri? To su deca. To su deca. Odrastanje je jako, jako teško. Sa 5 i sa 3 i sa 25 i sa 65 godina. Jako je jako teško jer prihvatate odgovornost za sebe. A to znači, ja prihvatam odgovornost za sebe, ne želim danas sutra da bolujem od, ne znam, nekih od dijabetesa. Okej, ja ću smanjiti nerviranje u svom životu. Vodiću računa o sebi. Dovoljno ću spavati, imaću vremena za odmor, imaću vremena za obaveze, imaću vremena za društveno-socijalni život, za dete, za aktivnosti sa detetom. Namiriću potrebe i svog unutrašnjeg deteta tako što ću da povilenim i da odem na tobogan sa svojim detetom i da se provedem kao nikad u životu. Znači, to je ono što nam je ja, to je šta je odgovorno ponašanje. Učili su nas, ali su se ponašali totalno drugačije. Kao što i nije čudno koliko imamo situacija gde je otac alkoholičar i gde su sinovi alkoholičari. Kako mogu drugačiji da budu? Neka nije nužno da uvek iskopiramo, ali mi smo miks svih tih obrazaca, svega toga što smo posmatrali. Ali kad dođemo u te jedne neke godine, kada već počinjemo da vidimo da nama nije dobro, nešto nas žulja u ovom životu, u ovoj koži, ne prija nam. Mislim da se nalažemo, nismo mi uopšte svesni gojaznosti, tačnije, iz mog ličnog iskustva, ja nisam bila svesna svoje veličine. Nisam bila svesna svoje veličine. Ja sam mislila da izgledam kao sad. Što izgledam, ali dobro. To je to. Zato što sam mislila, okej, znači, ja nikad neću biti dovoljno dobra. Ja sam to nosila uredno sa sobom. Pitala sam se da li sam dobra majka. Trudila sam se na poslu kao magarac. Pa i u bračnim i u partnerskim odnosima i tu sam se neverovatno trudila. Ali, ono što je važno, zašto je toliko teško da pružimo sebi prvo ono što nam nedostaje, a onda ćemo da potražujemo na zdrav način od drugih. Jer nama treba, ukoliko ne radite na sebi, ukoliko se ne bavite tim povređenim detetom, vama treba mnogo, mnogo pažnje. To su oni posebni uslovi. Sve nas užasno boli. Što meni baba govorila, je bre, jaco, srce ti je kraj dupeta. Znači, kogod prođe, znači, povredio te. To je ono što je jako važno. Morate prvo da naučite sami sa sobom da bi znali kako ćete sa svetom oko vas. Juče sam napisala, neću ništa da pričam, ja volim da pišem, pa pišem.
Piše mi ovde, piše mi privatno. Svugde pišem, u stvari. Volim jednostavno. Prihvatam svet, da svet u kome živim je prepun neutešne, povređene dece. U telima odraslih ljudi. I to je tako. Nažalost, jeste tako. Bavite se sobom. U kom smislu? Nemojte da mislite da ćete otići u neka ludila, da ćete porodicu zapostaviti. Ne, samo ćete staviti sebe tamo gde ste oduvek trebali da budete. A to je ono što je jako bitno. Ne možete sebi da budete na zadnjem mestu. Imajte na umu, i vaše dete gleda da ste sebi na zadnjem mestu, i oni to vide. Isto će to oni raditi sebi. Znači, ajmo malo ozbiljne odgovornosti. Malo ozbiljne odgovornosti. Vreme u kome živimo je tako kako jeste. Ne možemo da naštimamo sveta, ali možemo da naštimamo sebe. Batalite me priča. Loš brak, muž me ne podržava, keva mi je ovakva, tata mi je onakav. Ma sve to mi možemo danas da objasnimo sebi na vrlo jedan lep način. Da prihvatimo i da shvatimo odakle smo, od koga smo, šta su nas naučili, gde su pizdariju napravili i šta mi možemo da uradimo po tom pitanju da nama bude dobro, ne njima, nama da bude dobro. Samo da vam bude dobro, ništa više. Znači, ništa više, da se osjećate prijatno u svojoj koži, da se osjećate dobro s vašim odlukama, da ne morate sa 42 godine da zovete mamu da je pitate, e, jel sam dobro postupila sa svojim detetom, da sam dobro odluku donela na poslu, da se konstantno savetujete sa nekim. Pa gde ste vi u celoj toj priči? Gde ste vi? Gde je ta ličnost? Gde je ta suština zaboravljena, anestezirana? Ako mislite da niste dovoljno dobre, ne znači da trebate da budete još gore. I da ne zaslužujete nešto na ovom svetu. Prvo zaslužujete sebe. Svaka žena, svaka osoba zaslužuje da bude voljena. I ima svoje i vrline i mane. I jednako je dobra. Ljude delimo na dobre i loše. Često se istidite. Ne znam, ko da ste čoveka ubile. Pa sad nešto skrivate zločin, pa ne smete nešto da kažete, pa se sve nešto sustežete, pa nemate roditeljske packe, nema tog pogleda. Nemojte biti dežurni kritičar sebi. Uđite u trag ko vam je kritičar. Ko je naviko, na koga ste navikli da vas kritikuje. Izađite već jednom iz toga, sad smo veliki. Deca ne umeju, mala su. I ti roditelji su im sve. Mi dan danas volimo naše roditelje, nek su oni nama živi i zdravi. Ali poenta jeste da budete sada dobar roditelj sebi, da pružite apsolutno sve ono što je, ajde tako da kažemo, štekalo, što je falilo, što je nedostajalo. I vidite, jednostavno vidite posljedicu toga danas i onda kažete, ja ne mogu da smršam. Nije da ne možeš da smršaš, možeš da smršaš, ali ne voliš dovoljno sebe da bi to sebi priuštilo. Pitanje koje je stvarno jako, jako teško. I ja apsolutno ne želim da dođete do toga. Jel trebate da se smučite sebi? Da ja kad čujem, grozna sam, gadna sam, ne sviđa mi se moja noga, moja ruka, moj stomak, moje ovo, moje ono. Kako ti se ne sviđa? Pa služite. Služite. Kako može da ti se ne sviđa? Aha, zato što ti je mama rekla kad si bila mala to, to, to i to. I ostala je ta bol, ostala je ta trauma. I onda ja više nikad neću nositi majicu bez rukava, zato što je nekad nekom detetu mama rekla, pogledaj kolike su ti ruke. Shvatate vi da se nesigurnosti prenose? Znači, prenose se. To je ono što sam ja pre neki dan pitala moju mamu, hej, kako si mogla da ne budeš zadovoljna sobom? Imala si, ne znam, kad je bila mlada, 50-60 kg, kako si mislila da si debela? Kako si mislila da si debela? Na osnovu čega? Pa znaš, kao malo guza. Okej, jača guza, ali zašto taj hejt? Jesmo opet tu? Jesmo.
što se dešava sa internet konekcijom. Šta da se radi? Ja mislim da će uspeti ceo live da bude sačuvan. Tako da, molim vas, bavite se. Sad opet je stalo. Nemo sreće, to je. Šta da se radi? Znači, bavite se sobom. Bavite se vašim osjećanjima. Vidite odakle dolaze te reakcije. Videla sam neka od vas i je napisala, sad ću baš da pogledam. Ja sam sebi najveći kritičar. Ma odakle kritika? Odakle? Jednostavno, odakle kritika? Ko vas je naviko da kritikujete sebe toliko? Ako vam je majka bila kritičarka, u većini slučajeva je majka, mada ima i očeva, ako vam je majka bila kritičarka i ako vas je navikla na to, i ako vidite da se danas davite u toj kritici, pa izađite iz nje. Jednostavno izađite, ali morate da dođete do toga odakle, koje situacije, da ih razradite, da razmislite, da ih prihvatite, ali da prihvatite i sebe, da niste vi samo za kritiku, niste samo taj pano na koji se lepe, loša si te, ovo te, ono, što si dobila trojku, a tamo neka drugarica je dobila peticu, automatski nas porede, pa nisu ljudi imali razvijenu svest apsolutno o svemu tome, ali vi je danas imate i moramo da odrastemo, ali stvarno moramo da odrastemo. Ja sam se stvarno, mislim, evo, kaže meni opet moja majka pre nekim, kao pa, ali jeco, kao pa, imaš sledeće godine, ćeš 40 godina. Pa srce je moje, mogu ja da imam i 50, ja učim. Ja učim, učim o sebi. I to učim vrlo, vrlo onako, muški učim. Želim da naučim, prihvatila sam se. Ne reagujem na krivice, ne reagujem uopšte više na to, sve mi je vrlo, vrlo jasno. Ali nemam čak ni taj neizdrž da upadnem u sve to. Jednostavno ga nema, ali meni je jasno zašto ga nema. A iza mene stoji koliko godina rada na sebi, koliko rondanja, koliko kopanja, koliko pretumbavanja, koliko pa možda je ovo, pa možda je ono. Znači, ako vidite da vam je loše danas, niko vam nije kriv za to. Niko nije kriv. Ali morate vi da preuzmete odgovornost za sebe. Ja vežem hranu za uživanje nakon napornog dana kad se prozvuče, ja pustim nešto na TV-u i laganini. Kako je to uživanje ako se prejedeš? To je ono što je jako važno. A kad ste umorni, što morate da se dižete? E, ako gledate TV i uživate u tome, zašto to podrazumeva hranu, grickanje? Kada grickate, što ste nervozne? Što ste nervozne? Čime se sređujete? Tačnije, šta vas žulja u tome? Na poslu, to mi je isto sjajno. Mislim, ja ne znam zašto sam ja to radila. Posao prođe, sve super, super, super. 5, 6, dođete kući mrtve, umorne. Aha, došli ste kući i kreće usisivač. Zašto? Ja znam šta je bio problem kod mene. U čemu živite? Ste zadovoljni partnerom? Ste zadovoljni vašim izborom? Ste zadovoljni odnosom koji imate sa decom? Na koji način vas vide? Na koji način vas doživljavaju? Na koji način vi njih vidite? Na koji način vi njih doživljavate? Ako niste, pa menjajte. Menjajte. Vreme, mislim, vidite i same, vreme leti. Leti. Očas posla. Pre godinu dana smo pričali otprilike. Jeste se makle? Niste. Niste se makle. Šta nam to znači? E, navikla sam na čauricu, lepo mi je ovde. Malo počinje da smrducka i truli, ali okej, tu se osjećam sigurno. Paradoks znam, ali je tako. Tu se osjećam sigurno, tako sam navikla. To je tretman koji sam dobila. I to je to. Šta kad smo zakasnili za sebe, a pogrešili nesvesno sve, kako tu bol bolovati? Vreme se prosto ne može vratiti. A ko kaže da smo zakasnili za sebe? Šta vam je? Odakle vam te ideje? Zato što je tamo neko rekao da sa 50-60 ne možete da radite na sebi. Nemate prava na život, nemate prava na ovo, nemate prava na ono. Poće vas staviti neko na stup srama zbog toga. Pa svi pravimo greške u roditeljstvu, to je normalno. Nažalost, ali pravimo. Ne postoji fakultet, postoje edukacije neke. Ali opet to je sve individualno. Sve je individualno. Povežite se prvo sa sobom, da biste mogli da se povežete sa nekim iz vaše okoline.
Jednostavno povežite se sa sobom. Osetite sva osjećanja koja trebate da osjećate. Nemojte da se šiftujete, da prelazite iz jednog u drugo, u treće, prejedanje i tako dalje. Boli. Na kraju dana, šta je jedino što osjećate? Krivica, griža savesti, baš sam u problemu, iz ovoga nikad neću izaći i tako dalje. Greške su normalne, na greškama učimo. I to je okej. Okay. To je okej. Vi niste mašine. Vi ne možete da nemate. Pa imala sam i ja, ono, naravno da sam pokušala svaki sistem da zajebem. To u prirodi u čoveka. Nema tu druge. Ali to je ono, ako ste napravili grešku, ne znači da ste odustale. Ali ako ostanete tu, to je odustajanje. To je odustajanje. A za to nemate petlju. Nego to radite lagano, prolongirate. Od danas ću, od sutra ću, od preko sutra ću, od nakon sutra. Uvijek kažem, jednoj grupi sam jednoj devojci to rekla. Kad je rekla, ja ću da odustanem. Ja sam rekla, okej, nema problema. Ali, ajde da te zamolim jednu stvar. Imaš petlju da pogledaš sama sebe u ogledalo, da se onako baš zagledaš u svoje oči i da sama sebi kaš, odustajem. Ma nemate petlju za to, nego lažete same sebe na ovaj način. Pala si, okej je, nema problema. Nekome treba dan da ostane, da se oporavi, nekome treba dva dana. Što pre se dignete, to znači da ste nastavile. Da ste nastavile. To kako sam se ja setovala u glavi, ja sam vrlo shvatila, ovako je lakše. Ovako je lakše. Zato što sam se ja sama sebi samučila od toga. Danas ću, sutra ću, preko sutra ću, pa ostanem u čitu nedelju dana, pa nedelju dana pređe na mjesec dana, pa mjesec dana pređe na dva mjeseca, pa dva mjeseca na šest mjeseci, sa šest mjeseci na godinu dana, hello. A za godinu dana 15-20 kila, očas posla. Sve ono što si se trudila, zdravo doviđenja, palo je u vodu. Dozovite se više. Dozovite se više. Iz kog razloga? Pa zato što ste to zaslužile, zato što vam nije dobro sa ovim sa čim živimo. Nije nam dobro. Jedno je biti hedonista, drugo je biti emotivna prejedačica. I to je ozbiljan problem i ozbiljna posvećenost i ozbiljno se radi na tome. Shvatite da se vi lepo rastavljate da bi se sastavile onako kako je potrebno da se sastavite. To nisu naivne priče, ni najmanje. Stvarno nisu naivne. Ne da ja sad sebe ovdje veličam, daleko od toga. Vi vrlo znate da smo mi konstantno u egalu. Ja sam bila vi, jesam. Iha, 35 godina. 35 godina. Malo li je? Znači, prihvatite problem, vidite ga, pogledajte se. Kako se osjećate? Zapišite na papir. Osjećam se. Ja sam se osjećala strašno, jadno, gadno. Užasno sam se osjećala sa 156 kilograma, ali sve sam se nešto, ono, kamuflirala, te ovo, te ono, ma te mi je super, pa učiniš nekome, pa budu, wow, ja se osjećam kao dobar čovjek. Ma sve je to okej. Okay. Sve je to okej. Okay. Budi dobar sebi, bre, prvo. Budi dobar sebi, ne trošite potencijal na sve oko vas. Šta ostaje za vas? Zato što imate nevjerovatnu potrebu da budete prihvaćeni, zato što imate nevjerovatnu potrebu da vas neko vidi, da vas primeti, pa primetite sebe. Koja je vaša potreba? Je li vam problem što imate više kilograma, što ste možda buca, što ne znam, zdravstveno stanje vam je ugroženo, je li vam problem, je li vam predstavlja problem? Predstavlja mi problem. Htjela sam da kažem, ko sam sama sebi rekla, lupi bre sebi dva šamara, resetuj se i kreni. To je to. Znači, morate malo da se opaučite. Ne mislim zapravo, ne mislim na nasilje, ne. Napiši kako se osjećaš, pa pročitaj pa vidi ko to tebi radi. Ko to tebi radi? Ali ja to samo sebi radim. Da? Pa okej, okay, ja želim to sebi da prestanem da radim. U suprotnom, tu pričamo o ne znam, tamo me ne puštuju, tamo me ne vide, tamo ne uvažavaju moje mišljenje. Pa prva svoje mišljenje ne uvažavaš. Prva sebe ne uvažavaš. Prva sebe ne vidiš kao osobu, kao ličnost. A vredne ste. Svaka osoba na ovom svetu je vredna. I ima svoju vrednost. To što mi živimo tu gde živimo i što smo oblikovani vrlo, vrlo loše i što smo sredina takva kakva jesmo, ali to ne znači da moramo mi tako da se ponašamo.
konstantno u skladu sa svim tim. Znači, razdvojite više malo kako reagujete na određene situacije, kako se ponašate, koje su vaše emotivne reakcije. Jedna od, kada žene kreću da rade sa mnom kroz izazov, ja sad tu sam smislila neka pravila, jel? Tako? Da? Jedno od tih pravila, razmisli pre nego što odreaguješ. To je jako teško. Zašto je jako teško? Zato što imamo neizdržanog, povređenog deteta i odmah ispaljujemo, kao uvređene mlade. Cepaj, povredili su me, dotakli su me, ugrozili su me, opet sam tamo na onom mestu odakle ću da odreagujem i opet isto tako. To je teško, ali moramo da dođemo do toga. To je deo vas. Tu ste se izgradili. Nemojte da bežite od toga. Pa ja koliko puta kad podelim i volim da podelim svoje slike, svoje fotografije kad sam bila mala i znam šta poruku koju sebi uvek pošaljem. Više se ne plašiš. Više se ne plašiš. Da li ćeš naići na osudu, da li ćeš naići na kritiku, da li ćeš naići na negodovanje, da li ćeš naići na odbijanje. Meni je to sad sve okej. Okay. Ne možemo ni svima da se dopadnemo svi. I to je u redu, tako razmišlja, je li tako odrasla osoba, prihvata to. I kaže, čekaj, okej, ne mogu svima da se dopadnem. Kad ne mogu ni ja svima da se dopadnem. Ne mogu jednostavno, i to je u redu. To je u redu. U prirodi je da budemo prihvaćeni. U prirodi nam je da budemo prihvaćeni. Ali će odrasla osoba da kaže, aha, ali ne mora svako da me voli. A dete će da kaže, mama, kme, kme. Ali nema mame i nema kme, kme, ali ima klop, klop. A nećete da uzmete da jedete brokoli i šargarepu i sladak kupus, nego ćete da uzmete šećer. Zašto šećer? Zato što se osjećate lepo. Zato što ste, jednostavno, to je to, dešava se nešto, dopamin šljaka, sjajno je, ne osjećamo onu bol, ne osjećamo ono razočarenje. Wow, kako je sve strava oko mene. Koliko to traje? Koliko traje? Pa, 15 minuta. Dok se opasuljite. To je ono, uletela sam u ostavu i pojela sam 100 grama čokolade. Kako? Kako? Ko to radi? To je ono ljuto dete koje su povredili, nisu hteli da mu kupe slatkiši. Kad je došla kući, bacila je djaknu, otišla u svoju sobu i zagnjurila glavu i počela da plače. To je to. A i onda odrastemo, mnogo je lepo. Stvarno je mnogo lepo. Tačnije, ne znam šta bih vam rekla, radite na sebi zbog sebe. Vi vidite samo taj broj kilograma. Ma, kilogrami se srede kad ste vi dobro. To je najmanji problem. Ne ni podaštavam svoju, pa je tako da kažemo, pored osnovne buduću delatnost, zanimanje. Ne. Ali emotivnim prejedačima je ishrana pomoćno sredstvo. Prihvatite već jednom to. To vam samo malo da vetar u leđa. U suprotnom, pa vi biste smršale, pa 1001 nutricionistkinja postoji na ovom svetu. 1001. Ali nije ključ u tome. Jednostavno nije. To je ono što morate malo da odete dublje u suštinu, u srž, da vidite šta vam to ne da. Da ste 2 dana dobro, 3 dana niste. 2 dana ste dobro, 5 meseci niste. Jel vam dosadi nekad taj problem? Ja bih voljela da znam, dosadi vam to nekad. Meni, kažem, ja sam se bila smučila sama sebi više s tim. A onda i ono, 16.000 puta drugima obećate, evo sad ću udar mički. To radite ti lagano, u tišini, polako, sami sa sobom pravite dogovor. To je vaš dogovor, to je odluka. A sve ostalo, pa to su emotivne reakcije, a i znamo zašto reagujemo tako. To je ono, moramo da dođemo do toga zašto mi reagujemo tako, na osnovu čega smo stekli taj mehanizam, tu reakciju, jer to je to, ako smo se jednom našli u nekoj situaciji, velika je šansa da ćemo opet isto da odreagujemo. Ne mora da znači da je to tako, to je tako kad smo mali. Odrastite, stvarno odrastite i budite oprezne, budite i nežne prema sebi i brižne. Čujte sebe, osjetite vaše telo, dozvolite da vas preplave osjećanja. Ukoliko imate, ne znam, panične napade, pa telo vam se budi, nešto, neki je nesklad, do nečega je došlo. Da li radite sve
samo da bi udovoljili drugima. Porazmislite malo. Ta introspekcija je jako teška, ali je sjajna. Posmatrajte sebe, kako jedete, kako pijete, kako komunicirate, kako se ponašate, kako idete na spavanje, šta radite pre spavanja. Ove moje ženske, one znaju. Nema telefona uveče pred spavanje, nema telefona ni ujutru kad se probudite. Šta će vam sve te silne informacije? Pa povežite se sa sobom. Odmorne ste. Odmorne ste. Naravno, neki me ne slušaju, neki me slušaju. I to je okej. Okay. To je okej, okay. Imate ozbiljan problem s disciplinom, a disciplina je sjajna. Zašto? Pa tamo mi je neko naređivo, moram da pojedem sve iz tanjira. Aha, i evo ga sad mi Jelena tamo kaže, moram da pojedem 300 grama ananasa. Ko je ona meni da kaže? Ne znamo ni da se hranimo, ne znamo ni da jedemo, znamo samo da smo ono, eto tako, tužni, ne znamo šta ćemo sa sobom, ne znamo šta ćemo sa našim osjećanjima, i to je to. I tako, tumaramo. Jednostavno tumaramo. Svaka od nas ima svoju prošlost i ne trebamo da se stidimo naše prošlosti. Ima i lepa i loša iskustva i sećanja i reakcije i boli i sve je to okej. Okay. Ali to ne znači da trebate to svaki dan sada da radite sebi. Samo zato što ste tako navikle. Ako ste tako navikle, ne prijavam, okej, okay, ajmo da menjamo. Ajmo da menjamo. Jednostavno je, ajmo da menjamo. Što da mi ne bude bolje? Što da mi ne bude bolje? Koliko imaš kilograma trenutno? 79-80, mada u PMS-u sam tako da sam dva broja veća. Neko je pisao još nešto, koliko vremena treba da se smanji želudac, to je da prestanemo biti manično gladni. To zavisi od tebe koliko si posvećena i koliko želiš da se baviš sobom. Pustite me one priče. Treba, ako nemate problem emotivnog prejedanja, treba jedno dve nedelje otprilike da se adaptirate, da se telo adaptira. Dve nedelje treba. Ali ako imate problem emotivnog prejedanja, onda treba mnogo više vremena. Mnogo više. Da dođete do uzroka zašto se prejedate. E sad, uzmite se u pamet po Bogu. Šta vam je? Budite oprezne, stvarno, zato što vaše zdravlje nema cenu. Lični osjećaj zadovoljstva, mislim da vam bude dobro u vašoj koži, nema cenu. Ne mora ta kritika, ne mora to ni podaštavanje, sve to ne mora. Jeste da smo navikli, ali ne mora. Ne mora. Postanite dovoljno dobri sebi, vidjet ćete kako okolina reaguje. Prihvatajte tuđe mišljenje kao svoje, u skladu s tim se i ponašate. Razmišljajte malo kako vi uopšte to, kako vi vidite sebe, kako vi sebe doživljavate kao ličnost. Ko ste vi u stvari? Ko ste vi? Vi niste broj kilogram. Niste broj kilograma. Stefani, da se smirim, zato se jede. Što si nervozna, što si nemirna. Šta te žulja, šta te muči? Ja tumaram već dugo. Pa nađi put. Nađi put da izađeš iz toga. Put postoji. Još jednu stvar sam htjela da vam kažem. Ajde sad da popričamo malo i o mom poslu. S obzirom da je sad druga godina i s obzirom da su krenuli i kolokvijum i seminarski radovi i tako dalje, malo ćemo... Samo trenutak, a ako jedem jer uživam, pa onda nemaš višak kilograma. Hedonisti nisu debeli, tačnije nemaju problem sa kilograma. Oni su umereni i oni uživaju. Čuj malo svoj želudac šta kaže nakon obroka. Je li previše ili je taman? Ili je taman? Htela sam za izazov da vam kažem. Da, s obzirom da je krenula druga godina uveliko i seminarski radovi, moje obaveze oko više škole i tako dalje, i ja ne želim i ne volim nešto tek tako da odrađujem. Imaćemo još jednu grupu za izazov. Samo još jednu grupu za izazov. Mislim da ću sledeće nedelje otvoriti prijave za tu grupu i onda ćemo malo stopirati. Malo ćemo stopirati dok ne dođemo do toga da ja, Bože zdravlje, očistim kao i prošle godine drugu godinu, jer to mi je cilj. I onda mogu lepo da vam se posvetim, onako možemo onda da nas ima i više i tako dalje. Tako da jednu grupu ćemo imati, još jednu. Ove postojeće grupe nastavljaju, tu nema šta, nema ni promene. Šta sam još htela da vam kažem? Da.
To je nešto što ja nikada neću reći ni jednoj osobi koja je u grupi, ali mislim da će se prepoznati one same. Kada vidite da vam rad u grupi jednostavno ne ide, kada vidite da ne možete, da vam je teško, da ne dolazite do toga do čega je, tu je individualan rad i onda ste kandidata za to. Tačnije, nisu svi za grupni rad. Jednostavno nisu svi. Zavisi od toga koliko ko ima problem, koliko je potisnut taj problem, koliko je teško suočavanje i tako dalje. Ali to je ono što zašto ste mi potrebne vi, da budete fair play, iskrene same prema sebi i da kažete ja sam za grupu, hoću da se otvaram u grupi, hoću tamo da pišem, hoću da se praznim, hoću da iznesem svoj problem. A ako ste dežurni ćutolog, ne može vam se pomoći. Jednostavno ne može vam se pomoći i tu je onda, znači za taj deo je individualan rad, to je jedan na jedan sa mnom. Tako da, ono, budite pametne jednostavno. Ja ću se potruditi stvarno da pored svih obaveza u mom životu koje imam, da imamo taj live pred praznike, jer to je osetljivo za nas, detinjstvo. Osetljivo je vrlo, pa onda čisto malo da se razbistrite, tačnije da preuzmete odgovornost. Razmišljala sam i kako da prekopčate tačnije kako da prođu svi ti praznici koji umeju da budu veoma bolni, na koji način da pregrmite taj deo. Pa bit će nekih pogodnosti u decembru, da se eto jednostavno obavežete na neke stvari, da ne dozvolite sebi da odustanete. Ali ono što je najvažnije i kad se meni javite da radimo na vašem problemu, na emotivnom prejedanju, uvek imajte na umu, ispred svake od vas meni samo stoji vaša želja da vi želite da vam bude bolje. Nemojte da se plašite rada na sebi, nije naivan, dobar je. Nemojte ni da se plašite, to je ono što ja primećujem i to se i meni desilo i to je sasvim prirodno i normalno, da kada dođete do jednog momenta da mislite da ste na vrhu sveta i da jao, sve je super strava, ja sam ovo rešila, da padnete i udarite dupetom o ledinu, to je normalno, zato što jednostavno ne možemo tek tako naš život promeniti. Na primer, ja ne mogu konkretno da promenim svoj život. Evo, raduckam kao 2 godine i kao sad je sve super strava. Ne ide to baš tako. Ne ide to baš tako jer ovo nam je mnogo duži period po kome živimo i moramo ozbiljno da budemo svesni i problema koji je onako vrlo je podmuklo emotivno prejedanje, vrlo je podmuklo. I sebe, ko smo, šta želimo, šta ne želimo. S kakvim ljudima smo okruženi, isto je jako, jako važno. Sve je važno zato što se sve to lomi u vama, samo ako vi to želite da tako bude. Znači, budite pametne, to je ono na prvom mestu. Ajde da ne budem sad ono, da nisam fair igrač, ako imate neka pitanja, pitajte tako, ajde da odvojimo jedno 5 do 10 minuta. Pa ću vam ja samo sad i da izvrtim, a ja nemam problem sa samopouzdanjem, imam i garderobe, ali rado bih da sam energična, malo možda imam problem što sam htela da pokažem da kile ne označavaju ko mi u stvari jesmo. Izvini, ali ja te nisam razumela. Ja te stvarno nisam razumela. I to je varka da žene koje nemaju problem sa, tačnije, koje imaju okej težinu, koje nisu buce, da nemaju problem sa samopouzdanjem. To nema je veze jedno s drugim. Jeste ozbiljan preduslov da ako imate više kilograma da će vam biti samopouzdanje još niže, ali imaju ga žene i koje imaju normalnu kilažu. I to nema veze s nama. To ima opet veze s onim detinjstvom. Kako su nas prihvatili, kako su nas sve... I tako dalje, i tako bliže. Ugojila se nakon porođaja, da tad sve super, uživam baš da jedem uveče, nije baš pametno, imam više, 14 kilograma, a sad sam 74, smeta mi ta težina. Hello, pročitaj svoju poruku još jednom. Uživam da jedem uveče, ali smeta mi ta težina. Uživam da jedem, smeta mi ta težina. Nesklad. Tačnije, znaš li šta ti prija? Tačnije, šta radiš dok jedeš uveče? Majčinstvo nije uopšte lako. Uopšte nije lako. Tako da razmisli samo da li uživaš, jer ako mi uživamo, nemamo tu negativnu posledicu. Tačno, dobro, možemo da imamo nekad u životu, ali ako primećuješ da imaš više kilograma, kao što i kažeš, i smeta ti ta težina, on prestani da jedeš uveče. A ako ne možeš da odoliš tome, a onda imaš
problem za rešavanje na kome treba se radi. Šta ste još pisale? Kako funkcioniše grupni izazov? Kakav je tempo rada? Sanja, intenzivan, jako intenzivan. Dobar je izazov. Meni se sviđa kako sam ja to smislila. Iskreno da vam kažem. Hajde ovako ukratko ću. Znači imate 28 dana jelovnika. To je nutricionističkih mjesec dana jelovnika, ne 30 dana. Dve grupne konsultacije na svake dve nedelje. I imamo konstantno svakodnevnu komunikaciju kroz Viber grupu. A da, i imate i zadatke svake nedelje iz, ajde tako da kažemo, kognitivno-behavioralnog coachinga. Otprilike mogla sam tu i sebe da stavim, da dođem da vam kuvam. Mislim, sve sam stavila u izazov. Dobro je, zavisi opet od osobe, da li voli grupni rad, da li voli individualan pristup. Nemojte se prijavljivati u grupu ako niste spremne za otvaranje i da pružite podršku, ne samo da očekujete podršku, zato što u nekom momentu, s obzirom da neke žene ne nastavljaju iz ovih ili onih razloga, onda se oslonite na one pričalice koje su bile i koje su vrlo, vrlo pametno shvatile i iskoristile izazov. I onda kao, šta ćemo, gde ćemo. Tako da razmislite tačnije šta je ono što vama više prija. Toliko sebe znate, da li rad u grupi ili kada vam se neko posveti. Apsolutno, kad se posveti vama. Naravno da žene koje rade sa mnom jedan na jedan imaju moj broj telefona i uvek možemo da se dopisujemo ako zaškripi, tu je i mail. Mislim, nema tu šta, nisam ja osoba koja okreće leđa nekome koja je u problemu u kom sam ja bila 35 godina. Mislim, iluzorno je i pričati o tome. Tako da dobar je izazov. Generalno je dobar, ali morat ćemo malo da usporimo zbog mojih obaveza u školi. Tako da bit će sljedeće nedelje još jedan otvoren. Pa polako, jedno po jedno. Opet ćemo se družiti na proleći, nema tu šta. Evo kaže Slađa, grupa ekstra stvari, preporuka od srca. Hvala Slađa, hvala puno. Slađa je, jeste da, Slađa je u aprilu bila u prvoj grupi i to je bila grupa ludilo, 30 i kusur žena, znači ljudi, one su tekle kao jedna. I dalje postoji prva grupa, i dalje postoji prva grupa, nema puno članova, ali se te žene bore kao lavovi. Ali stvarno, stvarno kao lavovi. Ozbiljne rezultate imaju, malo nekad skrenu pa ih ja vratim, to je ono što je jako, jako bitno. Sjajne su, stvarno su sjajne i najduže su tu, znači od aprila, sad je novembar i ono, super je, stvarno nisu više grupe tako velike, što je lakše meni za rad, jer treba u toj prvoj grupi bilo 30 i kusur žena, to je bilo ludilo, ali stvarno je bilo ludilo, mislim, bila je tako neka dobra energija i postojale su grupe koje su ima, svaka grupa ima neku svoju energiju, kako se žene ukače, kako se, tačnije, ono što je jako, jako važno, da iskoristite to što vam se pruži. Kao što je jako važno za kada pristupate grupi, tu ste same zbog sebe pod broj jedan, znači individualno, ali ste jednako i timski igrači. Ali prvo i osnovno je da ste tu same zbog sebe, znači individualno, ali igrate i kao tim. To je ono što je jako važno. E sad, u grupama gde žene manje komuniciraju, naravno da ne mogu da se povežu, neće da se dele, neće da se otvore, čvrsti su ti mehanizmi, potiskuju i dalje. Onda kada dođe cara do duvara, to je jednom nedeljno, kada kažu nema minusa, onda je problem, a ja ih uvek ono želim i da ih ohrabrim, da se javljaju na vreme, da kažu lakše je čupati se, pogotovo na početku dijete, lakše je čupati se iz svega kada vi napravite, na primjer, kada se prejedete jednom, lakše je čupati se iz toga nego ako ostanete 7 dana u tome, ali to je onaj deo, moramo da budemo iskrene prema sebi. Ako vidite da pravite pizdariju, iskrene ste prema sebi, onda nemate problem da to podelite u grupi. E, onda kreće podrška, onda ste tu jedna za drugu i to je ono što je jako sjajno. A ako ćutimo, to je onda, ono, iluzorno je pričati uopšte o tome. Ima grupa koja se ne povežu, jednostavno, meni je jasno i zašto.
ali, ajde tako da kažemo, ne prihvate izazov onako kako trebaju da ga prihvate. Da to rade zbog sebe, ne zbog mene na prvom mestu, da su tu sve žene koje su u izazovu, koliko god da ih ima u grupi, tu su jedna uz drugu. Joka, joca škljoca, dežurni potiskivač, moralo ste da se našli vjocu, nemoj da se ljutiš, ljubim te. Jeste, Jovana je u grupi isto i ta grupa je isto sjajna, svaka ima neki svoj šmek. Svaka ima neki svoj šmek, znači konkretno u toj grupi, znači to je humor, to je ludilo. I kad je najteže, dođe do neke zajebancije, dođe do toga da se preokrene na šalu. I one imaju isto sjajne rezultate, baš dobre rezultate imaju. Nekad kad zapnemo, pa nema veze, damo vremena, ali nastavimo, dižemo se, nema tu šta. Čini je Jovana tu, ja znam da se ona vraća, nema tu šta. Pusti me i oca Netflixa, imamo mi pametnije stvari da radimo u životu. Kada će biti grupni izazov? Pa, rekla sam vam, danas je nedelja, recimo, čekajte da otvorim kalendar. Ja ne volim da se tovarim, ne volim. Pa, bit će tamo grupa, pa je recimo pred, pa tamo, 20. i 21. da bude start. 21. novembar, tamo ne imate mesec dana do 21. decembra i onda da se spremite za novu godinu, eto kako ja to posmatram. Pa ajde, recimo da će biti tako da sutra je ponedeljak, obaveze i tako dalje, koje imam otprilike, pa tako, između 20. i 23. maks, pred kraj meseca, eto, svakako. Jer upravo to su ti neki momenti i detalji, tačnije kalendarski, kako ja to gledam. Kad imam vremena da vas spremim, zašta, da budete, eto, tad je Aranđelovdan. Imam ja te akcije da, iako ne znam kad su praznici, da mi kreću tako grupe na praznike. Ja sam rođena isto na praznik veliki. Ali, znači, najvažnije je kad pristupite toj grupi, pristupite prvo za sebe. I ako svi ćute, vi pričate, to radite zbog sebe, ne zbog drugih. Ne zbog drugih. Jer prva kad krene da se otvara, evo ih, ohrabrile su se, idemo dalje, kreću, a to je najvažnije. Da se otvarate, da se delite, da sve što vas ono muči unutra, da nađe put. Nema osude, nema kritike. To je ono što je nama jako, jako važno. Znači, nema toga. Ja sam osoba koja to vrlo, vrlo ne toleriše. I ne želim, možete da se to dešava, pogotovo ne u radu sa mnom. I ne volim te toksične komunikacije. To mi je baš ono teško. Mislim, ne želim da radim tako. To je nešto moje. I oca je nešto pisao. Znaš da se ja ne naljutim, ja samo nestanem. Znaš da te ja uvek nađem, gde god, ne možeš da se sakriješ od mene. Na ovaj ili onaj način. Šalim se malo. Tako da, devojke. Devojke, gospođe, braćo. A znate ono moje, gospođo brate, radi, trudi se, ne seri. To je ono što je jako bitno. Naučite da reagujete sa pozitije odrasle osobe. Molim vas. Biće vama lakše za sve kroz život. Znam da su vas povredili mnogo. Jasno mi je da su vas često i razbucali bez milosti. Sve mi je jasno, ali kad imate postojeće rane, sve preko toga boli mnogo, mnogo jače. Ali kada zalečimo ono što je prvo nastalo, verujte mi da sve bude posle toga lakše. Jer posmatramo sve situacije ne više očima deteta. Stvarno ne više očima deteta. Ovo vam govorim iz ličnog iskustva i iskustva mnogih drugih žena koje su vrlo, vrlo promenile stav prema sebi pre svega, prema životu, kako se ophode prema sebi, da li i dalje ispunjavaju tuđe očekivanja. Da li tuđe mišljenja prihvataju kao svoja i tako dalje i tako bliže. Budite pametne, budite dobro, ne uplićite se u zamke emotivnog prejedanja. Nije naivno, nije nešto što se rešava za mesec, dva. Neophodno je vreme, neophodno je jako puno strpljenja i jako puno posvećenosti. Ono što je najvažnije, zaslužila ste. I to je ono što radite za vas. Znači, najbolji novac koji sam ikada uložila, nisu torbe, naočare, parfemi, cipele, jer to je shopping, i ešarpe, to je shopping
žena sa viškom kilograma. Najbolji novac koji sam ikada uložila, edukacija, tadašnja nutricionistkinja, apsolutno, apsolutno svaki odlazak kod psihologa, tako da imajte na umu da vi samo želite da vama bude dobro. Čujte se, čujte se, čujte se. Slatkiši nisu jeftini, uvek kažem, slatkiši nisu jeftini, na mesečnom nivou potrošite ozbiljnu lovu, ozbiljnu lovu. A da ne pričamo o onom momentu ličnog nezadovoljstva kada ste besni i ljute što ne možete ništa od garderobe da kupite, pa odete da kupujete patike 651. par, torbe, ešarpe, parfeme, naočare i tako dalje i tako bliže. Budite malo pametni, budite mudre, ono što je važno, zaslužile ste da budete dobro. Kakve god da ste, dobre ste, dovoljno ste dobre. Vaše mišljenje izgradite. Vaše mišljenje o sebi izgradite, ali ne možete da ga izgradite na osnovu broja kilograma. Nije validno. Jednostavno nije validno. Tako da, meni je bilo svakako drago što smo se večeras videle. Rekla sam, potrudit ću se da budem tu jednom još da se vidimo pred novu godinu. Ali budite mi dobro, radite na sebi, nemojte da se zezate, nemojte da odugovlačite. Ono što je isto jako bitno u celom tom odugovlačenju, postaje vam navika. Tako da, što da rešavate šest ako možete jedan problem? Budite mi dobro, lepo spavajte i mi se čujemo svakako. Hvala vam što ste bile tu.